Više radova ove godine, znači druga godina, nadam se da će se tri puta biti na trećoj. Od toga 78 rada, od toga 1/3 inostranstva, 7 zemalja inostranstva, znači ovo je internacionalna, međunarodna naučna konferencija. Veoma smo zadovoljni, kod izlaganja obuhvataju mnogo različitih tema, ove godine smo dodali slobodne zone, s nama je i predsednik Svetske organizacije slobodne zone, gospodin Bruni, on će izložiti jedan svoj rad, tu je direktor Kesolu, on će izložiti svoje radom i profesor u isto vreme, tako da imat ćemo šta da čujemo. Ali glavno je da ćemo prvo pogledati zaključke sa prethodne, da ne zaboravimo šta, kakvi su zaključci, šta su radovi prethodne konferencije doneli nam. Pa to su zaključci. Nisu to neke nepoznate stvari, ali je važno da se zna šta u ovom kraju treba se fokusirati. To je to. Međunarodna saradnja i privlačenje investicije, to su glavne stvari za prvo kraju. Za Pirotski okrug.